Dobar dan, ljudi! Evo nas ponovo na Balkansku. I ljudi moji, došao sam na ideju da napravim jedno testiranje automobila mesa protiv jednog Pinuxa, znači offroad protiv sportskog auta. Sa mnom je tu moj kolega bolničar Aleksa Skaleta. Pozdrav, pozdrav. I pomoći će mi da istestiramo ova dva automobila i na kraju, ako me on pobedi sa njegovim sportskim automobilom, čeka ga neko iznenađenje. Znači, ja sam pripremio moju mesu za ovaj put i teren, vidite, to je džip, a njegov brz automobil je također pripremljen za to. Tako da vidimo ko će brže i ko će spretnije popeti gore na ovu planinu. Jesi spreman? Uvek. Da vidimo da li ćeš dobiti tu neku nagradu koju ti još ne znaš šta te čeka. Znači, idemo na 3-4 sat. Znači, 3-4 sat. Znači, ja imam izgleda bolji start od njega, ali vidjet ćemo, on je iza mene. Znači, penjemo se skroz gore na planinu. Meni je malo problem pošto imam ove modove, kao što vidite, ovdje ponegde mi je kao sneg. I onda ja baš ne vidim kuda treba da idem, ali što je najbolje, nije svugde, tako da... Što se tiče toga, je super. Da vidimo gdje je on. On je iza nas. I kao što vidite, on nas preteče. Ala, izgleda da taj automobil ide bolje po ovom terenu. Ali vidjet ćemo sad. Ovdje je neka magla. Samo da se ne spustimo dole. Moramo da budemo pažljivi. Da vidimo, on je dosta ispred nas, kao što vidite, dosta. Mi ćemo ovdje probati da ga zeznemo, ali ipak nismo uspjeli. Išli smo malo prečicom. Evo, on je ispred nas, kao što vidite, vidi se njegov rep. Evo, idemo desno, to jest levo. I pratimo ga skroz do gore. Znači, vidit ćemo, možda ćemo se i izboriti protiv njega da ga preteknemo. Sve zavisi. Opet sam ga htio preteći, ali on se izmrgolio i krenuo napred. Kako ide, Aleksa? Pa boga mi, zeznuto je sa sportskim polom terenu. Da, pa znam, moraš da ga... kontrolišeš. Znači, idemo samo napred. Ja držim pun gas, ali ipak ovo je dosta slabiji auto od tvog, tako da ono. Ali vidjet ćemo kako i šta. Znači, ako pobediš, čekate neka nagradica. Mislim da se zna ko je pobedio. Ipak se zna. Znači, ljudi, vidjeli ste, on nas bukvalno oduvao u prašini i Aleksa je pobednik sa njegovim Pinuxom. Gledajte kako je počasno stao. Znači, Aleksa, šta misliš, koju ću ti nagradu uručiti? Šta misliš? Pa pretpostavljam negdje oko 250-300k. Opa, znači ti gledaš da ti dam pare, jel tako? Misliš da je to? Mislim, što bi drugo bilo? Ipak... Svijedino kad bi mi akaunt dao, to bi bilo bolje, ali... Opa, to ne može,
Ljudi, gledajte ovo kako je dobro napravljeno Instagram i Discord Balkan Schoola. Tako da ko god dođe na Montchilliard može da vidi. Ali da se mi vratimo na klip, znači, ne verovao ili verovao, ja ti poklanjam ovaj auto. Mesu. Da, mesu. I sve sam mogu očekivati, ali da mi auto da što nisam mogu. E pa, ti si srećni pobednik. Znači, sad ću ti probati nuditi za 75k. Dobro, pa sam puno malo više pa. To. Ajde, stani kod mene da vidim ID. Ajde. 350. 75.000. Izvolite, gospodine. 350, 75.000. Ostavio sam bez teksta, majkim, ja sam mislio da će pare biti u pitanju, ili tako nešto? Ne, nisu pare. Evo, nek te služi, pa ako ga prodaš, nek zaradiš na njemu. Ma dobro, neću ga i odmah. Pa da, opasna eto, mašina, to ti je. Moram prvo malo kilometre preći s njim. Da, moraš malo da ga razradiš. Znači, ljudi, videli ste... Usrećio sam još jednog mog dobrog prijatelja i kolegu u organizaciji, znači poklonio sam mu automobil marke Mesa, tako da bit će još mnogo klipova gdje ću ja poklanjati neke stvari mojim drugovima i bit će još mnogo klipova testiranja automobila, tako da ako vam se svidio ovaj klip, obavezno bacite like, subscribe i vidimo se u nekom od narednog klipa. Ćao!